Ćao drugari, dobrodošli na PPE. Danas igramo da kažemo Early Access ili demo verziju igre Car Repair, zato i piše ovdje, vidimo demo, zato što je pre par dana bukvalno izašla i sad je u fazonu, ja mislim, i najavljuju u septembru ove godine da izađe full verzija, ali ajmo da probamo da igramo malo demo da vidimo kako će to da izgleda. 95. Middle of nowhere. Dobro, Golf Kids ili dvojka. Ok, doživio sam nesreću, još nisam ni krenuo da vozim. Tako da, shift to key run, ok. Ja sam u ulozi mehaničara, joj vidi kuće čoveče. Poljskog mehaničara do duše, koji treba da popravlja. Tako da vratili smo se u 95. i da vidimo kako je to izgledalo tada. Ovo već Sebastian Solonez. A dalje, ovo, vrate, ima auto Solonez. Stavimo ovako lokal. Ok, znači trebam da mu popravljam limariju. Ok, ali šta je druže sa kosom i sa ovim svim? Ok. A u čovječe, vidi tarabe, vidi ulice. Dobro, te ovdje nikad nije postojao asfalt, čovječe. Ok, ajde idem u garažu. Ovo će stvarno bude fantazija igra, znači nema tu greške. You can see current mission on the right side, you'll find key information about. Dobro. Ok, ušao sam u garažu i krećemo da vidimo. Good, open. Close. Joj, majko moje. Dobro, imamo i svetlo da upalimo, dobro, ne možda nemamo bez svetla. Uzimamo brusilicu. Dobro, aha, znači tako se skida rđa. Da imamo te rđa. On car body to... Aha. Lele. Pa ja ne znam da li je ovo blato ili šta je, ali vidim da dominiram. Ja ne znam kome samo dođe tako padne na pamet da je kao, ajmo ja malo ću sad samo da mu skinem rđu od auta. A mogu ja da čučnem kao, aha mogu, da. Kao ja neću majstore pun auto da farbanje i to, ja hoću samo rđu da skinem od njega. Ovo će potraje. Aha, if you don't like working in silence, be sure to turn on the radio. Ok, imam i radio. Pa da bre, zašto da ne? Joj, vidi epih što imam. Da, to je inače vrlo važno automehaničarsku radnju. Da, to je ono vibe 90-ih. I vidite to rešenje kako je napravljeno. Da. Ništa, vraćamo se dalje. Ok. Mislim da sam završio. Možda mi je ostalo još ovdje malo da skinuli smo rđu. Imamo spray sad. Pick it up. Što baci. Dobro, neka je to. Ajmo da farbamo sad ovo. Da, vidi, ja mogu da povećam. Da. A čekaj, ali ja imam tu kao... Nema veze što se uopšte boja nije ista kao što je fabrička, ali... Nema veze. Znači, jednostavno ne mogu da prestanem da se oduševljavam. Sad ne znam da li je ovo dobro ili nije dobro, tu farbano, ali... Farbam auto sprejem. I to auto od, verovatno, brata od strica od Vin Diesela. Pošto vidim da je ćelavina bildovan i nosi onu majicu, ne znam, ja imam reč za to, ne bih smeo da kažem.
mislim da ne bi bilo korektno da to kažem. Da, to je to. Ok, sad imam polish. Ja mogu samo da bacim od ovako? Ne. Ne mogu. Malo stanemo da slušamo muziku. Tu vidiš šafo, vidi. Joj, kanta, čoveče. Znači, ovo nisam još 100 godina. Vidi, imamo i katalog. Onaj koji iz Lidla, brate. Šta imamo? Bacamo sprej. Ali ovo bacanje spreja mi je fascinantno. Bro? A mogu ja to malo da... Aha, samo ovdje sam farbao, da, vidi ti to, znaš, kako su oni se to... Dovitljivo su se setili da to bude u istoj boji. Ovo je stvarno trajan proces, ali... Ima nešto ima u igri, sad mi se sviđa kako su ovo odradili cijelu ovu priču. Mislim, prosto jednostavno, nema nešto lupaš glavu da kao kako šta sad ovo. Uzmeš, baciš i to je to. Mada ovo je još uvijek prvi posao, tako da, tako reći tutorial, tako da ide prosto, ali možda su možda malo developeri trebali da srede ovo kao da možeš da, nemam pojma, uzmeš neki, potrebiš neki sajt da možeš da vidiš bolje, da odradiš onako ako želiš perfektno posao i to. A ne ovako da možeš bukvalno na usijalicu od 70 vati da... Ok, aha. Call Sebastian to pick up that track. Ali čekaj, ja sam ovo sve uradio, čovječe. Zašto je ovo ovako ispalo? Ovo još nisam vidio da može freshly da se ispolira boje. Dobro, ja mislim da je sve to urađeno kako treba. Možda sam negdje malo nešto, ali... Ok, sad bi trebao da pozovem, pošto sam završio, trebao bih da pozovem Sebastiana da pokupi njegov Stolones. Evo ga. Brat od strica od Vin Diesela. Ja sam mislio će da se vidimo, jebote. On je samo otišao i ostavio me. It looks like power off. Oh, did someone forget to pay bills? Maybe borrow a bit of electricity from neighborhood. Ajde, kako mogu da pozajmim malo struju od komšija. To me zanima sada. Dobro, trebam da uđem u žbunje. Okej. Aha, da ja se prikradam. Jel mene neko zajebava? Dobro. Okej. Kako ja mogu ovo da preskočim? Dobro. Aha. Ok, sve sam to pobacao. Samo strano napišu ono tipa levim klikom ono miša i to je to. Kao kad sam sad tu uradio, kako ja mogu komšiji da ukradem Tishal box on their neighborhood property. Aha, trebam da nađem, pa da, to je ovo, da, nema tu greške, šta je. Opa. Hvala komšo. Pa sam ja sad ukrao to ili nisam, čekaj da vidimo. Aha, connect the power box by clicking on wires in the correct orders of away. Joj. Kuku. Dobro, samo da vidim kako se to radi. Ajoj. Šta sad, kako trebamo da uradimo? Znači 1, pa crvena, 2, pa žuta, 3. Aha, znači, dobro, ukapirao sam tek sad. Sad sam... Trajalo je, ali sam ukapirao, samo bukvalno je bilo iscrtano i onda sam... izvukao produžni kabel od komšije do mene da bi imao struju. Stvarno igra fantazije. Ne, originalno, stvarno. Da, moja peglica koja je... Lepih uspomena smo imali, lepih uspomena. Dobro. Ok, evo, sad imamo struju. I dobio sam plus 30 nečega.
Zato što sam, eto. Reći ćemo ojra. A evo ga, i dobili smo vreme za našu peglicu da je sređujemo kad nemamo šta da radimo i sviđa mi se to. I baš mi je drago zbog toga. Idemo da je ušmirglamo. Ok, ostalo mi je još malo ovde napred, ali i ja imam dušu. Tako da... Čo, prazno, bro? To ja ne mogu da popijem ovo, nego... Tamo, ajde, neću te pijem, iz inata sad. Dajde, završimo onda ovo. Ja tamo sam se ponadao, pronašao sam pivo. I Ana ništa, isjeba me. Nema se. Okej. Evo nas, završili smo našu peglicu ili polski Fiat ili kako god, evo, sa svih strana onako kompletno. Tako da. Već počinje da liči malo na auto, a? Dobro. Jel da? Tako da, sad trebam da uzmem paint your vehicle. A mogu ja ovdje da uđem? Joj, vidi kako su oni to sve. A ovo je red, beige, sky. Evo ga. Evo da je farbamo sad. Vratit ćemo je u njenu sportsku boju što je bila nekad, u crvenu Ferrari boju. Mogu kažem da se brže farba nego što se brusi. Evo, ovdje mi malo promaklo. Ja ne znam zašto farbam auto kad moram posle da ga izlupam jer vidim da ima ulubljenja. Ja, developeri, mora se zna neki red. Ja, što samo tako, čaječe, kao. Ne mogu branik da farbam, ne mogu. Mislim, nije u redu, nije u redu. Ali dobro, iskreno, kako je, da kajemo, demo verzija, fino radi igra i onako mogu kažem da baš me onako nasmejala i baš sam se oduševio koliko je ono duhovito urađeno, mislim, znate, ko je palo na pamet da bude ono u fazonu idem da kradem struju od komšije jer nisam platio račune, mislim. Radnja 95. godina u Poljskoj kao mehaničar. Ne želim to, hoću da završim skroz da budem. No customers. Aha, znači ja trebam da dam do znanja da ljudi moraju da znaju da ja postojim. Što imam bajs? Ali krevet, joj, sa buđom. Ok, idemo da vidimo, sa sve sprej idemo da vidimo. Ljudi moraju da znaju da ja postojim. Dobro, kako ja sad to da uradim? Fix the sign. Dobro. Aha, kako beš, eto. Aha, da, ja sam zaboravio. Mora se uzme i da se zadrži. A i ovako. Aha, dobro. Evo ga ovdje ovako. Hop. Da. I evo ga. Up. Da, nema my garage. My garage, pa šta znam kako bi mogu da dam ime čoveče garaži. Evo ovako da probamo. Vraćam iz mrtvih. Na primjer. I da to bude nešto šta znam. Da ne valja crna boja, neće se vidi. Crvena. Crvena, onako na radost. To je to. Samo što... And paint. Dobro. Idemo po sprej. Uvijek sam da imam neki bež sprej. Mislim, ja bi najrađe da farbam to u belu. Vidi, imam pivo ovdje. Sad ću dođem da uzmem. Evo ga. Samo da malo uvećam ovo.
Baš onako puno poverenja. Up. Moj servis vraćam iz mrtvih. To je to. Nećeš lepše. Baš onako kao, idem kod onog majstora što vraća iz mrtve auto, taj sve popravlja. Mislim, baš onako dajem poverenje. Imamo ovdje, op. Sve. Hehehehe. Već imam customera, ali ja moram prvo da... Jao, kad pre si došao? Došla? O, čao, gospođo. Ćao. Daddy's little girl. Okej, daddy little girl upadaj. Ja sam sve flašom u ruci, onako. Dobro. Taj, nema za mene alkohola danas. Jao, dajemo fluids. Open. Opa. Dobro. Replace the part. A da ja ovo mogu baciti mehetu, neće mi smeti za sad. I evo ga drugi, ja već imam spreman koji je još u gore stanje nego što je ovaj bio, ali dobro. To smo odradili. Dobro. Evo, open. Sreće pa ovo baš lepo pokazuje gdje se šta nalazi. Ja ne moram nešto mnogo da mlatim glavu, da tražim. Mislim, developeri svaka čast, ali svaka čast. Znači, na sve su mislili i na nas pacere koji ne znamo da se snađemo i koji ne znamo da razmišljamo i... Aha. Dobro. A joj, ali mene neko zajebava da sam stavio kantu ovdje, da bi išao po drugu, da sipem ovdje. Će ja morati idem da kupujem i gorivo? Da imam kao zalihu. Up. Vajde neće se rasipe. Evo, pick it up. Dobro, ne trebam to. Aha, ovo trebam. I da sipem vodu u gorivo. Znači, muljamo, to jednostavno. Tako se to radi. Joj, koje oduševljenje. A igro, svaka čast. Znači, dosipat ćemo gorivo koje smo pomešali sa vodom. Dobro. Takozvana mješavina. Dobro, okej. Sad imamo šta još trebam da uradim. Dobro. Aha. Okej, podigli smo. Pa sad uzmemo šta je ovo? Ključ. I... točak. Samo da provalimo kako to radi. Aha. Dobro. I oni su, aha, automatski, da, vidiš ti to. I ja sad mogu da uzmem gumu i da je odnesem. Aha. A mogu ja to ovdje ovako, pa ovako. Ajoj, fantazija, vati. Fantazija. Ajmo ovako, čučao. Dobro, aha, znači na desni klik miša odvija se, a na levi klik se zavijaju šafovi. Eto, promijenili smo gumu. A šta još trebam da radim? Nisam stvorio čep. Nisam... Evo, vratio sam čep. Da ne bude posle mehaničar ukro čep. Mislim, stvarno nije to okej, ali... Evo. Vraćamo. Evo. Gotov posao. Očas posla, gotov posao. Up. Sad mogu da pustim pivo. I da javimo našoj mušteri, gotovo je. Evo. Zaradili smo pari. That little girl je srećena zbog nas, što smo završili. Ajoj, ljudi, ja mogu da popijem pivo, čovječe, ste normalni, brate, šta je ovo, brate? Znači, bukvalno vidim da moje godfather...
Ko smisli ovo imena? Okej, to je to. Sept, idemo da radimo još jedan poslić i vidim da polako ali sigurno onako baš plenimo ovom. Od kad smo ukrali komšiju struju da ide sve kako treba. Šta je ovo? Crevo, ja ću da imam i tuširanje auta, a može ovo malo se poveća. Joj. Pazi ti to, čovječe, kako je. Mislim, iskreno, stvarno sam se oduševio s igrom. Igra je stvarno super. I sviđa mi se što onako baš, ono, chillerski. I sve je dobro objašnjeno i pojašnjeno i stvarno, znači, ono, samo treba da se prati i da se gleda. Znači, ništa više, nešto komplikovano da ti tražiš. Iako da uzmemo u obzir da je ovo demo verzija, znači puna verzija treba da izađe, ja mislim da negde nešto u septembru. Tako da stvarno perfektno radi igra i svaka čast i mislim samo pozitivno mogu da kažem o ovoj igri. Stvarno sam se oduševio jer u poslednje vreme svašta nešto novo igram i onda early access ili demo verzija ili tako nešto su stvarno puni svakakih nekih bugova, ali ovo su ljudi odradili svaka čast, ali svaka čast. Završili smo pranje auta, otvorili haubu i sad da završimo ove poslove unutra što ima. Dobro. O, pa ja imam i katalog kao da naručim, aha. Samo što ja nisam vidio. A evo, pa piše viš, buy fuel filter, da. I ja bi sad trebao kao da sam ga kupio, a? Aha, meni ovdje stižu delovi za koje naručim, aha. Cool, sviđa mi se. A kažem, prosto i jednostavno je sve, znači, ako uzmemo u obzir da je da je early access i sve to, mislim. Malo je teže ovdje se priđe. A da, treba mi ključ, aha, znači ne mogu bez ključa to da radim. A dalje je to ovaj ključ. Sad ćemo da imamo. Opa. Da. Univerzalni ključ. Za sve. Znači sad. Šta je sad ovo? Ne razumijem. A, vratit ću te. Tako je. To je to. Dobro, ja trebam sad tebe da uzmeš, šta? Aha, ja te nisam dobro vratio, šta? Dobro. Opet mi nešto pokazuje da treba da idem kod komše. Pa evo šta komša radi. Tension. Kad ne možeš da nađeš delove, onda otrčiš kod komšije za čas i vidiš da li on možda i... Znači, čemo kako ja otvaram ovo vrata, evo sva. Možda baš komša ima alternator i komša ima alternator, evo mi smo ukrali. Znači, bukvalno sam zarubio komšiju. Samo, aha, dobro, da imam samo dalje alternator tu. Evo, moja peglica, perfekcija. Dobro, evo, ajmo ovako. Okej. Evo, zavijamo šraf. Stavljamo da ne zaboravim. Šta još tu trebam da uradim? Okej. Dobro, ajmo ovako. Da mogu da te nanišanim odavde? Dobro, evo ga. Sad mi šta treba tu da uradim? Treba mi, da, kajš. I sve tu kako treba. Sad, change oil. Bih ja, ali... Ja mislim da bi change oil, moram ovo da pomerim. Što baca sve. Idemo dole. Opa. Da, evo ga. Opa. Tu moramo mi da dođemo ispod da bismo, evo ga šraf.
Da, verovatno sam trebao da nađem nešto. Dok da istočim ulje, a ne ovdje ovako. Dakle, evo da vratimo šraf. Samo da vidimo ovako šta mi traži sad tu. Da, dobivamo čep, naravno. Evo imamo ulje. Sam bacio ključ na radijator. Ovo je znači neki malo nabuđeni onako golf, kako bi rekao. Jer vidim ima ovo gore. Za karoseriju. Pa šta, nema više. Da, ja mogu da... Ali muzika objašnjava neke situacije. Samo da pomerim tebe. Evo ovdje ću da stavim. I to je to. Završili smo. To je to za danas. Nadam se da ste uživali u ovom što ste gledali. Ako vam se sviđa, znate šta treba da radite. Ako vam se ne sviđa sve ovo što radim, i tu znate šta treba da radite. Tako da, veliki pozdrav od kanala BPE i vidimo se u naredne avanture. Pozdrav ljudi i ćao!